Dame i gospodo, dobro večer. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije u sred srede i to srede. Mislim da je u pitanju 3. jun. Nekako mi mnogo brzo vreme prošlo ovih skoro pola godine. Ja sam još nekako na početku, međutim, evo, stigo smo i do pola godine, pa moram i da pogledam koji je datum. Dakle, još jedna emisija u sred srede. Ovog puta ima specifičnu temu. Temu smo izabrali podstaknuti, da tako kažem, tome što smo prethodnih nedelja u Srbiji, u svim medijima, pogotovo u štampanim medijima, bili zatrpani jednom eksplozijom, ali eksplozijom pisanja o temama nasilja, što u porodici, što nad ženama, uglavnom su taj, što nad decom. Uglavnom je taj nežniji pol nekako više bio žrtve tog nasilja. Pričat ćemo sa našim i vašim gostima o tome da li je u pitanju eksplozija nasilja ili eksplozija natpisa, o tome da li se to desilo u Srbiji da smo prosto nekako u svesti i savesti nas u medijima i nas kao običnih građana postali nekako svesni te činjenice da živimo u društvu, da živimo i u porodicama. Iznećemo neke podatke o tome u kojima je nasilje jako prisutno, procenti su poražavajući. I da li je u pitanju, dakle, ta eksplozija svesti ili eksplozija nečeg što se u našoj svesti pobunilo, podstaknuto tim najnovijim slučajevima nasilja protiv takvog stanja, pa smo počeli mi mediji da više govorimo i pišemo o tim temama, ili opet je o nečem drugom reč. E, o tome svemu ćemo pričati večeras sa vašim i našim gostima, a oni su Sanela Horvat, policijska uprava Subotice, koordinatorka za praćenje aktivnosti na polju prevencije i suzbijanja nasilja u porodici. Dobro večer, dobrodošli. Miroslava Bagavac, direktorka Centra za socijalni rad. Dobro večer, vam dobrodošli. Dobro večer. I gospodin Branislav Rankov, tužilac Osnovnog javnog tužilaštva u Subotici. Dobrodošli i dobro večer. Pa evo da krenemo od ove teme. Ona mene, onako, u pripremi ove emisije malo, onako, mene, ajde da kažem, onako zagolicala, iziritirala me malo s jedne strane. O čemu se tu radi? Evo, ja ću pročitati neke podatke iz istraživanja koja su rađena od 2010. godine pa do prošle godine. Prema nekim istraživanjima, svaka druga žena u Srbiji je bila izložena nekom obliku porodičnog nasilja. Prema dokumentu Uprave za rodnu ravnopravnost Republike Srbije u 2010. godini, taj procenat je bio poražavajućih 54,2%. Što znači da je više nego svaka druga žena imala neki oblik, pretrpela neki oblik nasilja. Čak 37,5% žena je prijavilo da je porodično nasilju bila izložena u proteklih godinu dana. 10% žena prijavljuje fizičko nasilje u proteklih godinu dana, skoro 22% je u telesnom nasilju bilo izloženo nekada u životu. Kada je reč o psihičkom nasilju, brojke su još zabrinjavajuće. 32% žena u Srbiji je bilo izloženo nasilju u proteklih godinu dana, a tokom života ga izkusi negde oko pola. Za područje Vojvodine podaci su također iz 2010. godine prema podacima Pokrajinskog sekretarijata za rad, zapošljavanje i ravnopravnost polova. Čak 56,2% ispitanica je u toku svog života nakon punoletstva preživelo neki oblik nasilja u porodici, što je još strašnije. Nasilnik je najčešće bio sadašnji ili bivši muž, odnosno partner, u 50% slučajeva psihičkog nasilja. Kod pretnji fizičkim nasiljem taj partner je bio, dakle, suprug ili bivši muž, 61,2%. 88% je to bio on u slučaju pretnji oružjem, 64% u slučaju fizičkog nasilja, 75% je bio u slučaju napada oružjem, a u slučajevima seksualnog nasilja 89,4% je to bio bivši suprug ili sadašnji ili partner i tako dalje i tako dalje. Dakle, evo, samo ovi podaci bukvalno teraju svakog razumnog čovjeka da se zamisli
i da se zapita u kakvom mi to u stvari društvu živimo i jesmo li svesni. Čini mi se da prosto ovaj tempo života kojim živimo nas tera da prolazimo pored, kad i vidimo neki naslov u novinama, pogledamo neki prilog na televiziji ili radiju, čujemo, prosto čini mi se da prolazimo pored toga, a to je tamo nekom, nije, ne znamo ga, nije naš ovaj bližnji, nije rođak, nije iz naše porodice, tada nastaje panika, tada nastaje sve ono, ali nekako imam utisak da mi nismo svjesni kao društvo ovih podataka. Pa evo, gospođo Bagavac, od vas da krenemo, jesmo li kao društvo svjesni ovih ovakvih, po meni, poražavajućih podataka? Pa slažem se s vama. Nasilje je kao fenomen intrigantna pojava. Ona je osuđena, a s druge strane ima je svuda. Ona je fascinantna, a s druge strane smo svi užasnuti njom. Pogledamo literaturu i druge fundamentalne korene kulture, filmove i tako dalje. Ima nasilja svugde oko nas. Nasilje je svaki čin kojim jedna osoba ugrožava drugu, bilo to fizički, psihički i seksualno, i uglavnom je to odnos moći. Ja ne bi sad više, dosta je bilo ovih dana u medijima, o vrstama nasilja, o tipovima nasilja, o teorijama, ali ono što bih rekla i istakla da su institucije odgovorne da zaustave nasilje. Odgovorne su u smislu njihovih protokola i njihove međusobne saradnje. A mogu li institucije da zaustave to nasilje? Nasilje, jesu li samo one odgovorne? Jesmo li mi, evo, mi mediji, dajemo li svoj neki doprinos tome? Dajemo li kao građani doprinos tome? Dakle, ja prosto nekako mislim da institucije, evo, vi ste predstavnici tri institucije koje su zadužene po nekom delokrugu svog posla da se bave ovim temama i da sprečavaju nasilje ili posledice tog nasilja, jeli, da ublažavaju i tako dalje. Ali mislim da bez nas kao građana, bez nas delimično i kao medija, ćete biti osuđeni na jednu bitku koju ćete mnogo teško da dobijete. Šta kažete? Pa ja bi ulogu medija najviše predstavio u delu da ohrabruje žrtve nasilja, da prijave nasilje, jer ti podaci koji ste malo priznali, oni ne govore dosta i o nekoj sivoj zoni neprijavljenog nasilja. Ti podaci su, pretpostavljam, predmet nekih anketa, jer sigurno nije 50% žena koja je bila izložena nekom nasilju to nasilje i prijavilo državnim organima. Tu vidim ulogu medija da ohrabruje, da stimuliše žrtve nasilja, da prijave, jer jednostavno tu, naravno, osim žrtve nasilja i cela porodica trpi posledice tog nasilja. Ja bi, osim nekih stvari, naravno, proteklih 15 do 20 dana puno se pričalo šta je uzrok nasilja. Ovo ću sad više pričati kao sa nekog sociološkog aspekta, nego kao tužilac i možda donekle i kao običan građanin. A sa nekim saznanjima koje imam kao osoba koja se bavi procesuiranjem izvršioca krivičnog dela, nasilja u porodici. Nekako razmišljajući o tome, ja bih to svrstao u neke tri uzroka. Prvi je socijalni aspekt. Drugi je, imamo osobe koje su same po svojoj konceptu ličnosti sklone nasilja. I imamo jedan, ja mislim, manji broj, ovo govorim iskustveno, po predmetima da je uzrok nasilja eventualno neke preljube u bračnim ili vanbračnim zajednicama. To je neka definicija koja ja kao i tužilac i kao običan građanin smatram da je to uzrok nasilja koji se pojavljuje u našoj zemlji. Ne bih da ponavljam, to je moje mišljenje vezano za ulogu medija. Druga stvar koju bih hteo da napomenem, ovde su predstavnici pored tužilaštva i predstavnik Centra za socijalni rad, predstavnik policije. Mislim da su stvarno ova tri organa, što se tiče
Uglavnom, mi reagujemo posledično. Kada se prijavi neko nasilje, evo, ja koristim ovu priliku tu da kažem da kada je u pitanju saradnja ova tri državna organa je na dosta solidnom nivou, ne kažem da ne bi moglo biti bolje, i mi u kontaktima i sa predstavnicima Centra za socijalni rad i policije koristim uvek priliku, ne samo ja, već i moji zamenici, da na neki način iskrenemo pažnju šta bi moglo još da se dodatno uradi. Tako smo od pre godinu i po dana sa predstavnicima Centra za socijalni rad dogovorili da oni direktno nama dostavljaju informacije o eventualnom nasilju u porodici, tako što dostavljaju izveštaj tužilaštvu. I ne samo tako, već i za druge stvari. Da li su pitanje nedozvoljene polne radnje i slične stvari, tako da mogu da kažem da se tu u tom delu promenila politika. Drugo, tužilaštvo, osnovno u Subotici, sad ovako ću malo figurativno reći, imamo šalter na kome svaki građanin može da dostavi prijavu, mi mu damo formular i da na taj način, mislim, donekle doprinesemo da se žrtve nasilja oslobode i da dođu i da prijave nasilje. Ali koriste li to građani? Koriste, stvarno. Ne mogu reći, kada su u pitanju služba Centra za socijalni rad i policija, evo konkretno, evo da uporedimo taj izbor prijava, ajde da kažem. Jedno je policija kada interveniše pa po dužnosti, drugo je u Centru socijalni rad, treće je zdravstvene ustanove koje isto tako su dužne da podnesu prijavu i evo četvrti izbor ili četvrta mogućnost je da građanin dođe sam. Može, i da li je taj procenat, recimo, da građani sami dođu, ajde da kažem, značajan, solidan ili je onako manji? Pa ne mogu sad reći. Da, nebitno je u procenat, ali postoji, okvirno. Znači, postoji da se jednostavno građani pojavljuju, dolaze, ali ono što sam zajedno, ovo mogu da kažem, vezano za saradnju sa policijom, jer prvi osobe koje saznaju o nasilju u porodici, ja ću to slobodno svi znamo, to su policajci koji rade na pozornici i oni najbolje znaju prilike u nekoj porodici, oni pokrivaju teren nekog određenog kraja i znaju ko su osobe koje se sklone nasilju i uvek sam, i to iskrenem pažnju svojim kolegama, da uvek policiji skrenemo pažnju da to je te osobe su u stvari prvi informatori, da nam daju pravu informaciju koliko je to učestalo i koliko je to intenzitet. To je neki. Koliko je, ajde da kažemo, iz godine u godinu se dešava kod vas u policiji, evo ovde kod nas u Subotici, da ima tih prijava za neko nasilje u porodici ili na ženama ili već neko nasilje. Da li je taj procenat raste i koji je postupak, recimo, policije ona kada dobijete neku informaciju da vas nazovu i kažu, ne znam, u kome ova ili ona ili već ta god, koja god bila to vrsta ili oblik nasilja? Taj procenat je u porastu. Može slobodno da se kaže. I kod nas u Subotici. Da, kod nas u Subotici. E sad, s obzirom da policija radi malo i na preventivnom radu, negde mislimo da se malo žrtve osnažuju i više prijavljuju za razliku od prethodnih godina kada to opet nije bio slučaj. Jer poredeći prethodne godine i sve sada prethodna godina ili ova godina, nekako čini mi se da žene se malo više osnažuju, dobijaju nekako malo veću sigurnost da prijave nasilje u porodici za razliku stvarno od prethodnih godina kada to nije bio slučaj i gde se o tome mnogo više ćutalo i gde su negde one mnogo više trpele. E sad, sam postupak policije jeste prepoznavanje nasilja u porodici, znači što je opet obaveza svih institucija relevantnih za ovu tematiku. Što kaže tužilac, najčešće su to policajci na terenu koji uvek mogu da dobiju bilo kakvu informaciju. Znači može tim putem, može eventualno da žrtva nasilja prijavi direktno u službenim prostorijama bilo koje policijske ispostave, odnosno policijske uprave. Može također telefonskim putem, znači bilo koji vid obraćanja svakako podržavamo, odmah pristupamo takvim prijavama. Naprimjer, postupa po prijavi eventualno nasilja u porodici, bilo kog nasilja i oblika u porodici ili eventualno u partnerskim odnosima, policijski službenici odmah izlaze na lice mesta
gde odmah po dolasku identifikuju žrtvu učinioca događaja, zatim svedoke. Obično nema svedoka i to je ono što je najveći problem kod prijava, gde ostaje samo njegova i njena reč. Naravno, policijski službenici se trude da prikupe sve moguće podatke kako bi što bila kvalitetnija prijava, da li krivična ili eventualno prekršajna. Znači, s obzirom da je nasilje u porodici propisano i porodičnim zakonom, krivičnim zakonom i zakonom o javnom redu i miru. Zatim, zakon o prekršajima. Zatim, kada identifikuje učinioca nasilja, žrtvu, eventualno svedoka, obavezno ih razdvaja. Znači, to je onaj moment kada treba razdvojiti žrtvu i učinioca nasilja. Potom, u slučaju da je žrtvi nasilja potrebna bilo kakva medicinska pomoć, naravno da se upućuje, odnosno odvoze policijski službenici do opšte bolnice u Subotici na hitan prijem gde se ukazuje lekarska pomoć. Ista žrtva treba da se omogući da izjavu bez učinioca i da je van njegovog vidokruga, da bi ona jednostavno stekla samopouzdanje i sigurnost da može da se poveri policijskim službenicima i da zna da je opet na sigurnom. Zatim tu se pristupa prikupljanju svih mogućih podataka vezanih za krivičnu prijavu da bi ona bila što kvalitetnija, što bolja, da bi se utvrdile sve moguće činjenice. Jer kad razgovarate sa žrtvom u prvih pola sata, sat vremena, možda vi ni ne možete da dođete do nekih značajnih podataka. Da, one su u šoku, jeste, obično. Uglavnom, ni ne žele da pričaju. Prosto, jednostavno nemaju poverenja. Treba da prođe opet određen vremenski period da bi one stekle neko poverenje u sagovornika. Ta žrtva prvi put vidi tog policijskog službenika. Najbolje ono što nekako uvek gledamo da to bude ženskog pola osoba, policajka, kada razgovara u patroli, jeste, ukoliko je to moguće. Tako da se uglavnom pristupa se prikupljanju svih podataka, obaveštava se žrtva da će se obavestiti centar za socijalni rad sa kojima smo stvarno uvek u saradnji i bilo kad da se prijavi nasilje u porodici, uvek se obaveštava centar za socijalni rad gde oni izlaze opet na lice mesta i sarađujemo. Prosto i oni moraju biti ovde kao podrška žrtvi nasilja i opet sa onog sociološkog aspekta. Zatim, nakon toga, uglavnom se uvek obaveštava nadležno tužilaštvo koje kvalifikuje krivično delo, eventualno ako postoje elementi krivičnog dela, ako ne postoje, onda postoje elementi na zakona o prekršajima i potom ukoliko se podnosi prijava, da li prekršajna ili krivična, to sad sve već da, posle zavisi. Jeste. I šta se tada dešava sa žrtvom dalje? Da li vi u centru preuzimate, ajde kažem... Ako je put krenuo tako da je policija otkrila ili neka druga institucija nama javila, jer mi ne samo što otkrivamo putem prijava, mi prepoznajemo kroz neke druge kontakte u postupcima razvoda koji se vode kod nas, u postupcima podnošenja zahteva za novčanu socijalnu pomoć i svim drugim nekim zahtevima privremenog starateljstva kod starih osoba, i zlostavljanje starih je takođe jedna vrlo aktuelna tema koju ne smijemo zanemariti. To bi rekli mladi, moderna tema u ovoj nestašici. Tako da, prepoznavanje i otkrivanje nasilja je jedan postupak i proces. Ukoliko smo dobili od policije, naravno mi se uključujemo. Mi po našem protokolu postupanju centara za socijalni rad u skladu sa Zakonom o socijalnoj zaštiti, porodičnim zakonom i pravilnikom o organizaciji, normativima i standardima imamo formiran interni tim i internu proceduru. Interna procedura je vrlo slična kao kod policije. Tim znači zaseda i dogovara se o početnoj proceni koja mora biti u roku odmah. Procena rizika bezbednosti je nešto što je najvažnije i što se dešava odmah, i to je važno da žrtve znaju da one neće ostati same i da one, ako su zlostavljene, šta mogu da učine. Mogu da učine da počnu da pričaju okolini, da počnu da pričaju komšiluku, da samo to pričanje
je već jedan način na koji ona prihvata sebe. Samo tu jedan detalj da mi pojasnite. Da li ta žrtva nasilja se vraća ponovo u porodicu? Pa kako statistika... Ili ima drugih mogućnosti centar da je, ne znam, odvoji, zavisno, pretpostavljamo, od oblika, težine tog dela, da li je to nešto što ugrožava dalju bezbednost, život i tako dalje, ili nemate mogućnosti? U toj proceni, znači, procenjujemo rizik koji može biti nizak, srednji i visok. Nizak zahteva redovnu proceduru od 5 dana, srednji je 72 sata, a visok je 24 sata i tada žrtva mora biti bezbedna. Da li će nasilnik imati meru da se on iseli i da li će to sa tužilaštvom biti na taj način urađeno? Postoje teorije sigurna kuća ili nesigurna kuća. Da li je viktimizacija žrtve jača ako mi nju sa decom izmestimo ili je pravo u stvari izmestiti onoga ko ugrožava cijelu priču. I šta je u praksi kod nas, šta se više primenjuje, koji oblik? U praksi, u zavisnosti od situacije, žrtve imaju podršku porodice, rodbine, koliko je nemaju, imaju instituciju sigurne kuće u kojoj svaka osoba koja je bila neophodno je smeštena. Da. A da li, evo, ovaj moment po meni se čini dosta i relativno bitan, da li zakonski vi koji se starate sada o zakonitosti od policije do tužilaštva do vas, da li ste sa strane zakonodavca dovoljno imate argumenta da možda preduzmete mere i ovog tipa, dakle, da li počinioce možete efikasno, lako da uklonite sa mesta zločina, pa čak i zločina, zavisno od oblika, nasilja, i što je možda pravednije s jedne strane, moralnije, s druge strane, nego uklanjati žrtvu koja je već u stresu, već i tako dalje, mogu je lakše, pretpostavljam, podneti sve to u krugu porodice, nego sada da vas izoluju, ne znam, bez obzira koliko je sigurna kuća, sigurna i tako dalje. Jeste pod kontrolom adekvatnih stručnih ljudi, možda to neka prednost, ali da li zakonski imate, da kažem, dovoljno argumenta da možete da reagujete ili tu, pošto u nekim slučajima, bar ranijih godina, ne u ovoj sferi, ali u nekim drugim je bilo ono nedostatak pravne regulative koja, ne znam, dva zakona možda su u suprotnosti, jedan ili drugi itd. Kako to stoji ovdje? Pa ovdje pitanje nam je više adresije u tužilaštvu i policiji. Pa ja bi to ovako definisao. Suština priče je prava i adekvatna informacija o događaju. Prvo mora da se skrene pažnja i policiji i tužilaštvu koliko je učestalo to nasilje. Mi to kažemo pravnički, koliko postoji kontinuitet u nasilju. Druga stvar je koliko je nasilje intenziteta. I to je neke stvari koje su stvarno osjetljivo pitanje, jer i policajci, i inspektori, također i tužioci koji su dežurni, naravno, postoji telefonska komunikacija i uvijek treba raditi na tome da se što više informacija o porodici, o nasilju, prezentuje i policiji i tužilaštvu da bi mi mogli adekvatno da reagujemo. Jer nema tog tužioca koji neće reagovati na situaciju nekog brutalnog nasilja ili kada neko nasilje traje u kontinuitetu, bez obzira da li fizičko ili psihičko nasilje. I uvek će tužilaštvo dati podršku, posebno zato što izvršioci tog krivičnog dela su često lica pod dejstvom alkohola ili pod dejstvom narkotika. I jedini način da se spreči dalje nasilje od strane izvršioca je mera zadržavanja. Ali imate zakonski, ajde kažem, okvir koji vam dozvoljava punu slobodu, ajde tako kažem, kreativnost u tom smislu, odabira mera. Jer je prva mera koja je tužilaštvo daje odobrenje i saglasnost policiji, to je mera zadržavanja koja traje 48 sati. I u roku tih 48 sati je tužilac dužan da sasluša lice koje je izvršilo to krivično delo. I to je neki vremenski period u kojem mi preduzimamo određene korake i dobijamo pravu sliku o nasilju u porodici. I uvek insistiramo da se što pre sasluša oštećena osoba
i da dobijemo pravu sliku šta se događalo u toj porodici. Vrlo je simptomatično jer mi imamo sad tu da zvanične podatke, ne iznosim statistika, građane toliko ne zanima, koliko ih zanima, koliko to učestalo. Događaj i nasilje u porodicu, možemo slobodno reći, ne znam, nadam se da će se saglasiti sa mnom i koleginice, ono je na dnevnom nivou. To nije pojava koja je na nedeljnom, to je na dnevnom nivou. Samo je predstavlja da se na osnovu pravih informacija dobije prava slika i da i policija i centar za socijalno, posebno tužilaštvo, adekvatno reaguje blagovremeno i da se izvršilac tog krivičnog dela zadrži i da se prema njemu preduzme određene mere. Često su u toku trajanja dalje krivičnog postupka određuje i neuropsihijatrijsko i psihološko veštačenje lica koji su izvršioci tog krivičnog dela, a naravno vrši se i neophodno veštačenje žrtava, da vidimo koliko je to nasilje ostavilo posledice po njih. Tu bih, izvinjavam se, prekinuću vas, samo jedna me stvar tu zanima. Ajde, mogu da razumem u afektu, mogu da razumem u podejstvom alkohola, mogu da razumem podejstvom i droge, ali ima slučajeva zaista da... Ne treba se razumeti jedno od tih nasilja. Pa ne razumem ga s te strane, ali mogu da kažem desi se, ne znam. Ali hoću da kažem da ima i dela koja se često dešavaju ono u ponavljanju. Dakle, vi u policiji siguran sam da imate takvi slučajeva gde ono, da se ne izrazim pogrešno, da me ne razumiju ljudi pogrešno i da kažu vidi šta ovaj priča, ali ono, tradicionalno svaki drugi, treći, peti, sedmi dan žena ima modrice od, ne znam, od muža, da o psihičkom ne pričamo i tako dalje. I prosto svakih 7 dana, recimo, ili ne znam koliko vaši policajci moraju da idu na istu adresu i da u istoj porodici intervenišu i tako dalje. Imamo do onih slučajeva ili ponavljanja da ljudi izvrše delo neko težeg oblika, možda i najvećeg, ili ne znam, silovanje ili tako dalje, pa odleže, ne znam, sve jedno 70, koliko to već godina traje, ja stvarno ne znam. Pa ponovo izađu, budu, ne znam, neko vreme, 2, 3, 5, 7 nedelja i ponovo urade isto delo i tako dalje i tako dalje. Koliko tu možete da takve koji su ponavljači, ajde tako kažem, dela, da sankcionišete, da preduzimate neke mere koje su jasno da taj dok god je, ajde kažem, na slobodi, on to prosto radi. Pa jedno, mislim sad koliko to jednostavno zvučilo, jedina metoda je izolacija i što duže kazne zatvora. Ali, naravno, mi pokušujemo nekim drugim metodama da doprinesemo otklanjanju nasilja u porodici. Evo, mogu da kažem da imamo saradnju i sa Centrom za socijalni rad u Subotici, koji u vidu primjene instituta odlaganja krivičnog gonjenja postoji mogućnost da mi naložimo Centar za socijalni rad, mogućnost terapije prema izvršiocu krivičnog dela, a naravno terapije usmerenja na otklanjanju nasilničkog ponašanja kod izvršioca tog krivičnog dela. Mi smo imali u prošloj godini nekih 15 slučajeva, to je 15 lica prema kojima smo primenili odlaganje krivičnog gonjenja u vidu da se naredbom naloži Centar za socijalni rad da se primeni terapija prema izvršiocu krivičnog dela. Danas smo došli, sad pričamo o nekim metodama našeg rada, što s aspekta centra, sa socijalnog, tako i s aspekta policije, ali ja bih hteo da danas javnosti kaže šta predstavlja i probleme u radu. Jer tužilaštvo kao organ gonjenja učinioca krivičnog dela je jedan od najvećih problema u postupcima procesuiranja izvršioca krivičnog dela nasilja u porodici je situacija da žrtve ne žele da svedoče u tim krivičnim predmetima. Drugim rečima, okrivljeni ili se brani ćutanjem ili ne priznaje izvršenja krivičnog dela, a uglavnom su žrtve supruge, njima se poučavaju pravo da ne moraju da svedoče u krivičnom predmetu protiv lica koje je suprug. I mi dosta često imamo situaciju da oni se koriste tim pravom i onda su na neki način tužilaštvu vezane ruke u daljem vođenju krivičnog postupka. Naravno, svi će postaviti pitanje zašto je takva situacija, pa
ne žele da terete svog supruga. Jedna od, naravno, razloga je, pretpostavljam, ekonomska zavisnost od supruga, a postoje i drugi neki aspekti, verovatno, porodica, supruga želi da održi porodicu na okupu i da jednostavno pokušaju da opet normalizuju odnose u porodici. I to je nešto što smo, ja sam 19. godina koliko radim u tužilaštvu, pa sam zajedno sa kolegama pokušavali neke druge načine da pokušamo da utvrdimo krivičnu odgovornost izvršioca time što smo se obavi razgovor sa predstavnicima policije, centra za socijalni rad ili lekarima koji su prvi pružili pomoć žrtvama, međutim stav apelacionog i Vrhovnog suda Srbije je takav da ta lica imaju samo posredno saznanje o događaju, tako da se takvi iskazi ne mogu koristiti u krivičnom postupku. Iz prakse nam je jasno i videli smo da do 7 puta žrtva treba da bude zlostavljena, znači, i ona se povlači. Povlači se zato što je nasilje jedan ciklus gde ima jednu fazu gde je nasilnik nervozan, ona šeta kao na po jajima, znači to je jedna faza pred nasilja, da kažemo. Onda ide eskalacija, tada se pojavljuje policija, tada se pojavljujemo mi i onda se on povlači, ide u fazu medenog meseca, potpuno se smiruje i tako to ide ciklično i 7 puta da dok ne bude, znači dok ne bude zaista do te mere osujećen život, integritet psihički, ekonomski, seksualni, bilo koji da ona se osnaži. I pukne i kaže neće više. Ja kažem, treba prvo reći komšiluku, porodici, svojoj porodici, podršci, šta se dešava, zatim proces tog odlučivanja da sad prekinem i da svedočim i da izađem je da se svaka povreda ode kod lekara, da se prikupi taj dokument i za najmanju povredu. Samo na taj način će posle u drugim postupcima pred sudom moći da, znači, on zaista dobije neku kaznu koja mu sleduje. Zatim, važno je da se ona pripremi, ako je rešila da ga napusti, da se pripremi, da uzme svoje stvari, da pripremi decu, jer će to posle biti u brakorazvodu jako važno da su deca s njom i da je otišla od nasilnika na taj način. S druge strane, taj njihov ciklični krug nas uvodi u tretman počinioca nasilja, ali moram da naglasim da on mora da bude i dobrovoljan. Ako počinilac nasilja ne želi da bude i da sarađuje pod uslovima koje je taj tretman napravljen, onda nema ni pozitivnog ishoda. Taj tretman se sprovodi ovde godinu dana. Šta on uključuje, šta podrazumeva? Tretman podrazumeva 24 grupne seanse i individualni razgovori u savetolištu našem, kao u našoj organizacijoj jedinici savetolišta, gde se nasilnici uključuju i akcenat je na njihovoj promjeni obrasca ponašanja, na prihvatanju sebe, na prihvatanju nasilja, na prihvatanju odgovornosti. Kad nasilnik prihvati odgovornost, onda je već negde na pola puta da to više neće uraditi. S druge strane, obavezno je da da saglasnost da smo mi bez njegovog znanja možemo da kontrolišemo da li on i dalje vrši nasilje. Jer tretman podrazumeva samo one parove gde nema više nasilja. Znači, tu gde je nasilje zaustavljeno, nasilnik može da uđe u tretman bilo po odluci tužilaštva, bilo po samoj odluci partnera. Tako da... I kakvi su rezultati, evo, kažete, godinu dana traje? Da, sa grupom je otprilike rad 6 meseci, 24 seanse, individualno 10 počinilaca je prošlo. Inače, Subotica je jedan od retkih gradova u kome se vrši tretman. 8 gradova je u potpisnicima te mreže. U martu ove godine smo potpisali tu mrežu i zaista ljudi menjaju svoje obrasce. Naravno, psihički bolesna lica i duše. Oni imaju ozbiljne probleme. Da, i oni nisu. To je kontraindikovano da budu u tretmanu. Znači, prvo treba da prihvati da želi da se menja, da deo odgovornosti za nasilje da prihvati
i onda i da možemo da proveravamo da li je nasilje zaista stalo. Gospođo Horvat, sa aspekta policije, imate li vi, evo čuli smo problem, jedan veliki problem u tužilaštvu, ajde kažem, u domenu prikupljanja podataka, dakle učešća ili da tako kažem pomoć od strane žrtava pre svega da se taj postupak dovede do kraja. A kako izgleda, šta su vaši problemi kada dođete na teren, pozovu vas i onda imate li situacija da kažu, vi dođete, oni kažu, ne trebate, recimo, predomislila se ili je pod pritiskom, ili je pod naterana da kaže, šalila sam se ili već šta ko zna šta kažu. Imate li takve slučaje? Ima, naravno, jer negde žrtva se osjeća sigurno kad dođe policija i oni ne žele dalje da idu. Znači ne žele da se podnose krivične prijave, ne žele da ostanu bez supružnika ili vanbračnog partnera, svejedno. Ali bez obzira, to je krivično delo koje se goni po službenoj dužnosti, tako da iako oni kažu da ne žele, ipak se obavljaju razgovori i sa učiniocem nasilja, i sa žrtvom nasilja, eventualno sa nekim svedocima. I opet se obaveštava Centar za socijalni rad i opet se obaveštava nadležno tužilaštvo, gde onda po nekoj zajedničkoj inicijativi radimo dalje na tom slučaju. Jer prosto to verovatno nije prvi događaj koji se desio, ali je možda prvi događaj kada je pozvana policija. Da li je to bilo od strane suseda, da li je eventualno od strane žrtve, to stvarno nije bitno ni za nas, ni za centar, ni za tužilaštvo. Najbitnije i ono što za policiju jeste da se nasilje spreči. Znači, odmah da se zaustavi i onda se dalje postupa. Bez obzira da li oni želeli ili ne želeli, znači čim policijski službenik primi saznanje da postoji nasilje u porodici ili da se ono trenutno dešava, on ne može da okrene leđa i da kaže pa dobro, eto, vi ako ste se lepo pomirili, to je u redu. Znači, i dalje se radi na slučaju, i dalje se obaveštavaju druge nadležne institucije, tako da nama to nije nikakav odgovor njihov da mi više ne postupamo. Vi u policiji imate dva telefona, ako ja imam dobru informaciju. Jedan je takozvani SOS, a jedan je redovan ili tako? Pa mi nemamo SOS. Ima Centar za socijalni rad, ali sad to ćete morati pitati njih koliko je u upotrebi. Znam da je bio nešto u upotrebi kod nas na 192. Ili eventualno po policijskim stanicama može da se prijavi nasilje, ali uglavnom na 192 se pozivaju. Ima li centar taj? Centar ne, nego u Novom Sadu postoji centar za žrtve, međutim on prima prijave do 20 sati. Znači posle 20 sati. Ali mi imamo zaista... Imamo 24. Da, mi imamo dobru saradnju sa policijom. Znači ako je posle našeg radnog vremena, nas policija obaveštava preko dežurnog radnika i zajedno s policijom izlazimo na teren i radimo dalje po proceduri. Znate šta mene zanima? Mene zanima zašto mi to u ovim prostorima, ja sam odrastao u drugoj sredini, dakle ne u ovoj Subotičkoj, ovdje, ne u potpuno dole na tromeđi Srbije, Bosne i Crne Gore. I dole je nekako genetskom kodu zapisano, ili ne znam kako to objasniti, da muškarac ima pravo da udari ženu. Mi smo svedoci bili kad sam odrastao, sećam se toga, sreća, pa sam otišao posle srednje škole ovde na studije, pa sam potpuno iz tih krajeva. Ali je bilo normalno da, recimo, vidimo u selu komšinicu koja je malo modra i tako dalje, i tako dalje. I niko se tu, one su se sakrivale, nisu ni govorile nikome. Kad ih pitate šta je bilo, onda su, ne znam, pale, udarila se od ovo, od ono, nikad nije rekla, udario me muž. Iako smo mi svi u selu znali da je muž takav kakav jeste. I niko, ni od komšija, niko nije reagovao. Dakle, moje pitanje je zašto mi kao ljudi i žene kao žene i mi muškarci kao muškarci prelazimo preko toga, pravimo se da ne vidimo ili nećemo da vidimo kako god. Zašto smo, zašto je to tako? To je ljudsko pitanje, dakle ne stručno sada. Da, ne stručno, pa mada ovo je više pitanje namenjeno Centra za socijalni rad,
Pa ja ću se samo kratkom nekom ogovorim mišljenje kao običan građanin. To je na neki način i odraz nečega što treba po meni jesti medije, ali pre svega država, da radi na tome, na edukaciji, da se što više na neki način promoviše priča da ne smeju žene da dozvole da budu žrtve nasilja u porodici, kao što sam na početku ove emisije rekao, što više ohrabrivati. Ima istine i što vi kažete da to je neki relikt prošlosti, posebno u nekim sredinama koje su, da tradicionalnije, kažem... Tradicionalnije... Ajde, nemo kažemo patrijarhalno, to nije patrijarhalno vaspitanje, ne možete to ni nazvati, daleko je od toga. Konzervativnije ili šta već, kako god da upotrebi. Jeste, drugim rečima, u tim sredinima gde su žene u inferiornijem položaju, to po meni mnogo treba se radi na afirmaciji statusa žena, drugo, da budu ravnopravni članovi porodice i ravnopravni članovi društva. I to je... Naravno, primarna uloga države da radi na tome i da li kroz edukacije i posebno da u medijima takva priča bude zastupljena i ja znam u stranim zemljama, u nekim državnim televizijama, to jednostavno slike nasilja na ženama nisu dozvoljene. Jednostavno, svaki mogući način da treba raditi na tome da se stimuliše za ravnopravni položaj žena u društvu. Da se menja svest, savest. Svest, da. To je, ovo je pitanje više jedne emancipacije, drugo, rada na edukaciji, svemu ostalom. Ja stvarno ne bih više o ovome pričao, mislim da je tu kompetentnija koleginica iz Centra za socijalni rad. Evo da ukućemo dame iz njihovog ugla. Pa, uglavnom je ovde u nasilju u porodici kontrola moći. Ono što je prevashodno. I uglavnom su muškarci ti koji su, jeste, fizički, ekonomski, uglavnom su oni mnogo jači. I to je tako vekovima bilo. E sada nekako žene su se osamostalile i prosto žele neku ravnopravnost. Ranije su žene ćutale, trpele nasilje koje opet nije dozvoljen oblik i društveno ga svi osuđujemo. Problem je u komunikaciji. Između koga? Između partnera. Jeste. Veliki problem je u tome. Ima tu raznoraznih oblika, ali ono što je najbitnije jeste da je sam učinilac izabrao da bude nasilnik. Bez obzira kakvo god stanje bilo, on je odabrao da udari žrtvu. A dobro, znači, nije žrtva nije ona koja je kriva. Rekla, ajde, udari me. Tačno. Bez obzira, znači, hoću da kažem da uvek postoji ono neko drugo rešenje. Mislim, mnogo lepše rešenje za sam, uopšteno za brak, za prijatelje, za vanbračne partnere, sve jedno. Znači, uvek postoji neka druga opcija. Nije rešenje, jeste, rešenje nisu batine, nije psihičko ponižavanje, nije seksualno ponižavanje, nije ekonomska nezavisnost i tako dalje. Zašto mi moramo da budemo muški jači, dominantni? Teško pitanje. Struko moja, da. Muči se. Da. Kompleksno pitanje. Da. Ali dobro, ne mislim sada, dolazimo u svakom slučaju, da. Naročito su žene razvojem feminističkog pokreta počele da primećuju, znači, da je taj disbalans moći onaj deo koji je okidač za nasilje u porodici, jer moramo partnerski sukob razlikovati od nasilja u porodici. Partnerski sukob je nešto gde su dva jednaka, negde izašla na neki... Na crtu. Da, ali nasilje je uvek agresija, uvek protiv ljudskih prava i dostojanstva i uvek je u disbalansu moći. Ali vi ste lepo rekli da negde smo svi zaključili da je nasilje sve prisutno u svim kulturama, u svim religijama, u svim delovima sveta i da je samo na nama da kao institucije borimo se da ga jasnije vidi što više broj ljudi i da se žene osnažne i da veruju institucijama da će ih zaštititi. Poverenje u institucije da će preduzeti sve svoje mere po protokolu je jako važno. I moj utisak je da u poslednje vreme imamo veći broj prijavljenih
nasilja. Ne da imamo više nasilja, nego veći broj prijavljenih. Dakle, onaj statistički podatak, da, kada kažemo vara. Vara u tom smislu što imamo veći broj prijavljenih, a možda je procenat nasilja u porodici manji nego što je bio ranije, ako bi se gledao onaj neprijavljeni deo, koji je postojao, stvaranje bio. Samo sada, prosto su se žene pre svega, jeli, ohrabrile, osnažile, ojačale da prosto prijave i neće više da trpe. I nije im normalno da trpe i ne treba da trpe. I razvoj borbe protiv nasilja ide napred, što znači da se pre par godina smo svi negde podučavani i znali kako sami da postupamo. Međutim, onda se videlo da je potrebno da se umrežimo i onda smo i to uradili. Tako da imamo u gradu Subotici protokol gde je potpisano 12 aktera ovog grada koji rade zajedno na suzbijanju nasilja i mi zaista kao po tom protokolu i sarađujemo. Jer onda nije potrebno da žrtva ide kod jednog, drugog, trećeg. Mi smo dobro povezani, mi verujemo jedni drugima, razmenjujemo informacije, što je jako važno, i onda ne dolazi više puta da se žrtva traumatizira. Retraumatizacija je najteža u dokazivanju ovih nasilnih radnji koje žrtva trpi. I naš negde zadatak je da smanjimo tu retraumatizaciju. To je u povodu priče i o sigurnoj kući i o tom da nasilnik treba da izađe iz te kuće, a ne ona žrtva zlostavljanja. Da, ja bih samo, pošto naravno i ova emisija je pod uticajem događaja koji su bili proteklih mesec i po dana, i uvek se u javnosti komentariše kako sprečiti, onemogućiti da se dogode najteže posledice po žrtvu nasilja. I naravno, uvek se kao jedno od rešenja postavlja sigurna kuća. Ali opet se postavlja pitanje, jer toliko u gradu veličine Subotice, ja sam rekao u ovoj emisiji da to je na dnevnom nivou, proceniti kad treba izolovati i kad postoji opasnost da izvršilac krivičnog dela nek pređe onu granicu i ne liši života žrtvu nasilja. To je jako veliki problem i vrlo osjetljivo pitanje kako da i dežuran radnik centra za socijalni rad i policije i tužilac proceni da u datom momentu treba reagovati. Tu i psiholozi i neuropsihijatri bi mogli dati neku definiciju zašto se u tom momentu neka osoba koja nikad nije se ni provlačila kroz kaznene evidencije, nije bila sklona nasilju, jednostavno dođe do nekog prekida razumnog razmišljanja i posegne za tako nekim rešenjem. I mislim da je na neki način svi gradovi, govorim ne samo Subotica, svi gradovi u Srbiji, mora mreža sigurnih kuća da se poveća, da se povećaju kapaciteti, jer mi u tužilaštvu gledamo šta su praktična rešenja da se spreče one najpogubnije posledice. Nije svako nasilje u porodici neophodno da se lice koje je izvršilo zadržava i kasnije pritvara. Već mislim da na neki način svi državni organi treba da rade na tome. Neko razmišljanje mojih kolega i mene je bilo u tom pravcu da sigurna kuća bude ta institucija u kome ćemo na neki način izolovati žrtvu i onemogućiti da se dogode najteže posledice. Samo procena u datom momentu, mogućnost, posebno kad neko u kući ima vatreno oružje. Sve je to vrlo složeno pitanje kako onemogućiti da se takva posledica dogodi, jer to je onda pogubna posledica, posebno ako imaju malo decu, deca su bez roditelja i sl. Jer često, kada je nasilje u porodici, to već vidite iz medija, izvršilac liši života žrtvu, a kasnije izvrši samoubistvo. To je nešto što mislim da nekako dugo treba da se radi na tome. Ne mogu se očekivati brzo rezultati na tom nekom polju. Neko naše razmišljenje da mora se, sad ovo suviše zvuči, da kažem, pesimistički, da se izolacijom žrtve postigne rezultat, jer se ta najpogubnija nasilja u porodici u vidu lišenja života žrtve događaju u kratkom vremenskom razmaku od prvog nasilja. I
to je neko naše razmišljanje da bi to možda moglo biti rešenje, ali pokazat će praksa. Vidim da već u Ministarstvu policije, Ministarstvu pravde i u Republičkom tužilaštvu već se radi o nekom principu da se postoji evidencija nasilnika i da to bude neki kriterijum i da vodimo na neki način, imamo lica koja su sklona registar. To. Registar jeste i da to bude neki parametar. Ja pretpostavljam da na neki način to analogno rađeno kao svojevremeno rešenje koje se u Engleskoj nalazilo za huligane, jer je tamo postojao registar huligana i oni su sankcionisali svaku njihovu mogućnost pojavljivanja na stadionima. Kako smo skoro stigli do samog kraja emisije, po meni, ja bih da je zaključimo sa jednim drugim sada uglom, vizurom. Meni se čini, vi me ispravite, da je država učinila dobar napor, dobro se organizovala i sa ove strane, ajde kažem, spremno se hvata u koštac sa ovim, ali to je ono kada se već dešava problem nasilja i njegove posledice. Ali mislim da bi celo društvo moralo da učini više napora u tom delu da se ta svest građana podigne i muškaraca i žena, pogotovo po meni, da ne moraju da trpe nasilje, da mi smo dužni da kada vidimo, čujemo, prepoznamo, da reagujemo kao građani da se u onom postupku, dakle, osobe koje su pretrpele taj neki vid, bilo koji vid nasilja u porodici ili čak i potpuno isto da li u porodici ili van porodice, da se pomogne na njihovom, ajde kažem, tom povratku, uključenju potpuno normalno društvo, jel, da nemaju nekakve posledice i tako dalje. Dakle, da li ovaj moj pogled, ajde kažem, ima neki osnov ili nije dobar? Znači, vaspitanje dece za prosocijalno i ponašanje bez nasilja i agresije je negde ključ. Znači, na vreme raditi sa decom, ali postoje programi. Postoje programi za mlade, postoje programi u školama gde se deca uče na koji način da se iskažu, a da pritom ne povrede nikog drugog. Tako da... Šta vi kažete? Su građani dužni da prijave, znači bilo ko da ima bilo kakva saznanja da se negde dešava nasilje u porodici, jer ono što ste na početku rekli, to jeste jedna velika predrasuda svih građana. To se meni ne dešava. E, to je na ono čemu se tu sve završava. To je, nasilje u porodici stvarno jeste kompleksna tema i zadire se u intimu porodice. I to je vrlo teško. Bilo kome je teško da se otvori i da priča o svojim problemima. Pričanjem o problemima znači da prihvata nasilje u porodici. Dogod ne priča, možda i ne postoji. E, na tome treba raditi, da se podigne svest građana da to jednostavno nije prihvatljivo, da nije za društvo, da postoji mnogo lepše stvari u životu za razliku od ovoga. Postoje programi koje smo naveli, taj tretman počinioca. Po meni opet, kako se leči posljedice, ipak treba da se obrati pažnja i na uzrok. Jer to je uzrok. Nasilnik je uzrok. Učinilac nasilja je uzrok samog nasilja u porodici. Tako da mediji bi tu značajnu ulogu dali u svakom slučaju. Što se tiče policijske uprave, ona uvek je za saradnju. Isto tako organizovanjem nekih tribina, okruglih stolova, neki bilo ovako slučajeva ovako razgovora sa predstavnicima institucija, da se nađe neko mnogo bolje rešenje za sve. Tako da mislim da ste bili skroz u pravu. I gospodin Ranko, kako vi gledate, ajde kažemo, ovaj deo, dakle, država čini svoje, a da li još sa druge strane možemo da učinimo i trebamo da činimo nešto? Pa vraćamo se na početak, kako smo započeli današnji razgovor, zašto je nasilje toleriše, zašto se toleriše, zašto je na neki način postalo društveno prihvaćeno pojavo u našem društvu. Neki ovaj zaključak je da je proces da to postaje masovno, da postaje pojava,
treba dugo da traje. Naravno, nosilac cele te priče, pošto smo i predstavnici države, treba da bude država. Naravno, mi iz svog ugla, pošto reagujemo kada saznamo za takvu jednu pojavu, a ostale institucije, a posebno socijalnog aspekta, treba da rade na tome i društvo puno treba da ulaže u to da se ta pojava tretira kao negativna, a ne kao društveno prihvaćena pojava. Dame i gospodo, hvala vam na vremenu izdvojenom za gledalce City televizije i za nas u City televiziji. Hvala, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Ako smo uspeli da ovu temu bar malo raspakujemo, ne da je otvorimo do kraja i ne da izvučemo nekakve zaključke, jer prosto previše je kompleksna i široka i trebalo bi puno da se priča. I nadam se, evo, mi ćemo probati u City televiziji da na ovu temu nasilja pokrenemo nekakvu akciju, da što češće pričamo o njemu, jer prosto mislim da ako o nečemu ne pričamo, onda se prosto naviknemo i pravimo da se to i ne dešava i tako reagujemo prosto. Sve do momenta kad se desi nama ili našim bližnjima, onda postaje bolno i onda nam je krivo i društvo i svi drugi su krivi i država, a prosto živimo u prethodnom vremenu kad se to dešava komšijama, prijateljima, poznanicima i onima koje ne poznajemo, prosto nije nama, pa idemo dalje. Dakle, trebalo bi više svi da činimo na ovom polju, da menjamo sami sebe, da menjamo sve oko nas, da prosto damo svoj doprinos u borbi protiv nasilja i u porodici, ali i nasilja uopšte u društvu. Samo da kažem da su vaši i naši gosti večeras bili Sanela Horvat, policijska uprava Subotice, koordinatorka za praćenje aktivnosti na polju prevencije i suzbijanje nasilja u porodici, gospođa Miroslava Bagavac, direktorka Centra za socijalni rad i gospodin Branislav Rankov, tužilac Osnovnog javnog tužilaštva u Subotici. Hvala još jedan put na vremenu. Vama hvala na pažnji. Zakazujem novi susret za 7 dana u isto vreme na isto mesto. Do gledanja. Naš i vaš prijatelj. Muški frizerski salon Sibirski berberin. Huga Badalića 10. Telefon 523 556. Sibirski berberin.